Dobro večer, poštovani gledalci. Još jedan dobri Bošnjanin, a mnogo ih je u dijaspori. Svoj na svome, gospodin Ljutvo Balkan. Selam, dobro večer. Dobro večer, kako ste se dobro? Pa, hvala lijepo, kako ste vi? Dobro, hvala Bogu, evo došao sam u moj grad, dobro sam. I odmah je bolje? Odmah bolje, jesmo. Srce puno? Srce puno, slobodimo se, znači, napunimo, kako kažu, baterije kad dođemo ovde malo. Čisto napunimo baterije, mi smo gore u poslu, u trci, a ovde kad dođe malo se opustimo i došli smo, ko Bog da oko, baš smo namerno došli zbog ovog izbora. Znači, boli vas ovo što se dešava? A boli, kako da ne boli nas, ako ne boli nas, koga će boliti onda? Ali vi se ne predajete, vi nema, ništa ne prepuštate slučaj, dijaspora se dobro organizirala. Dijaspora se organizala toliko da već imamo 60-80% imamo pristalice. Da su krenuli stvarno da se uključuju. Svaki dan. To je zovu telefonima. Mi smo i onda pokazali, kad smo za kapiju, možda ste pratili, ja sam i tu presustovao, kad smo za kapiju imali sastanak normalno i kupljene, mi smo tu pokupili blizu 800.000 era za par sati. A o tome se mnogo pričalo, špekuliralo, osuđivalo. Pa to samo mogu... Oni kojima to nije odgovaralo. Koji nije odgovaralo, koji su protiv. I drugi je problem još jedan, da oni... ne mogu da to pokupu, ne mogu da dođu u gore u dijasporu, ovi bivši političari što su tu da bili, oni nemaju nikakve šanse da dođu. Mogu da dođu, ali neće niko da ih primi. A novac da pokupu, posljedno ću vam i kazati, primjer, tačno naš predsjednik iz Tutina, kada je odlazio leto, što je učinio? Ništa. Pokušao je na sve strane, ništa nije učinio. To se zna samo ko mora. BDZ i naš muftija, drugi niko. A šta imaju ti ljudi? Šta to ima muftija? Šta to ima BDZ? U šta vi vjerujete? Znaš što vjerujemo? Mi vjerujemo da je muftija da je pošteno, znači ono sve šta radi, da radi pošteno i njemu ljudi vjeruju. To je problem. Znači, drugim više ne vjeruju, jer mi smo izlagani gore, jer zna se ranije šta je bilo sve, koji se novac pokupio, to su ljudi sve stavili u svoje džepove, znači ništa nije otišlo narodu što smo mi davali, a to nije mali novac. To je mnogo puno novca bilo. Ogromna sredstva su stizala. Ogromna sredstva, to su stizala. Ne, dolazili su ni kupili gore. Srbi sve su ni pričali, hoće da ulaže, ništa, nikad. Mi nismo dobili nikad jedno normalno snimak ili nešto da su oni nekom otišli da obnovu jednu štalu, a nešto da kažem kuću, to je već puno. A zato su ovi ljudi uradili i zato vi njima vjerujete i zato ste sad došli ovdje da ih podržite. Mi smo došli svi, ja sam došao znači sa suprugom i ako Bog da ostajem do 17. da ih podržimo i financijski i moralno. Šta očekujete od izbora? Pa ovako mi dolje sad u Tutinu, ja da vam kažem, pa zar sad ne poznajem dobro, mi u Tutinu smo se baš dobro organizovali, imamo jedan problem, jedino javni servis nije problem, Tutin, ne daju ni realni servis. Televiziju smo pokušavali odavde iz Pazara nešto da uradimo i to su mi skidali dva put, možda vi to znate, opremu. Mi smo se organizovali, tednom pokupili novac da se ta oprema kupi i nije uspjelo. E sad opet se nešto pokušava preko ovih običnih antena jedinstvo. Kablovsku nisu hteli da ne prikaču, mada smo mi, dobro nismo imali ni vremena malo, da smo imali malo više vremena za Kablovsku i mi bi ovija pretisli u Tutinu, otkazali bi naši birači njima plaćanje normalno, mjesečno što se plaća za televiziju, vizija mislim da je. Ali nije vas ni ta medijska blokada pokolebala? Nema, kakvi medijska, mi moramo napred. Ako se predamo, gotovi smo, jer mi Bošnjaci, ako sad se predamo, znači, moramo slobodno da uzmemo kufere, kao što sam ja otišao prije 35 godina. Ali ovdje treba zadržati mlade ljude. Obavezno, ovdje mi smo dijaspora, znači odlučna da mi hoćemo da pokušamo. Mi gore sad osnovno, možda ste i to čuli ili niste, Bošnjačku nacionalnu fondaciju. Hoćemo da pokušamo po svijem mogućim sredstvima da sredstva gore kupimo i da dolazu, znači ovdje, da omogućimo mladim da radu. Nama je jedini problem samo da se ova vlast promijeni. To nije jedini problem. Da oni da pustu mlade ljude da radu. Jer oni ne daju mladim ljudima, evo imamo ovoga Sulejman Ugljanin, on je ministar toliko godina, ništa ni donio nije. Ja sam njega podržavao nekad. Znači, podržavao ga, financirili smo ga, on to zna dobro. Ko smo mi, Balkan porodica. Nikad, znači, ništa nije učinio za nas, za Bošnjake, normalno ništa. Ovdje u ovom gradu. Pokušavao je nešto te da ne laže, da priča, da okreće, da umanjuje. Nikad ništa. I na kraj nije razbio islamsku zajednicu, ono šta je, znači, to je posljednje uradio što ima da uradi. U Tutin je doveo žandarmeriju i specijalce, on i Šemko Kučević,
koji normalno, kojeg smo mi isto podržavali tada, i kad je on preuzao vlast u Tutinu, Šemko Kučević, ja sam organizovao im bio mehanizaciju za opštinu, znači da radu za, normalno za građane. Uzeli smo im trosovinac, uzeli smo im jednu kombinirku, to je bagir onaj mali, i uzeli smo im smećar, i za Senicu smo uzeli bili smećar. Ja sam to pokupio za 5 dana, gospodine, za te mašine. I nigde nisam išao telefonima, samo prijatelji davali. Kad je to došlo, oni su dali to privatnicima, radu privatni sektor. Mi smo to uzeli za građane, bili normalno. Treba meni, treba nekom tamo drugom prijatelju da se iskopa nešto, onaj što ne more da plati, da mu se radi samo gorivo da plati. Od toga nema ništa. To je radi za privatno, oni to kasiraju i mi smo se razočarali u tu vlast. Mi dijaspora, naš narod je u Tutinu, kako vidim, i u Senici sam ičaj primetio da je malo strah, ali normalno mi dijaspora se ne plašimo više. I nas su pokušali gore da plašu, šalili su ljude svoje, navodno doćeš na granicu, pasoš će ti biti uzet, ko mora uzet mene pasoš više, ne more niko. To nije su više na vremena 90. Ja to, jer da mi uzme jedan pasoš ima nemački, da mi uzme nemački ima bosanski, i onda šta će, ne more ništa. Samo pokušaj. Možete li vi poslati poruku ovim ljudima da nemaju razloga za strah? Ja sam jučer, jer imaju podršku. Podršku. Ja sam im jučer inače u Senici rekao, bio sam gori, poslao sam im dobru podršku da ne sme niko, znači da se ne plašu. Oni ne smiju ništa, samo ih plaše normalno. Ko smije koga? Nije su više 90-a i one godine da more diktatorka Milošević to je radio. Vi ste sigurno čuli u Senici šta je bilo sa ovim predsjednik opštine izađe na našem omladincu da kaže nećete biti. On je čovjek, normalno predsjednik, on je svija predsjednik, nije samo njegove stranke. No, kad dođeš na vlast, ja u Nemačku tako osjećam, ja nisam stranac normalno u Nemačku. Ja moja prava bolje dobijem gore nego oni ovde. Jer onaj predsjednik, znači borimo se danas za vlast, ona kad dobije jednu vlast normalno, on je svija predsjednik opet. I ti možeš svoja prava, jako si u drugu stranku i dobiješ i posao, a ovde nije, oni u Tutinu, ako radi iz jedne kuće petro, iz druge ništa. I oni šutova narod, šta im je, ne znam. Jedno mora da se trgnu, mi dajemo podršku iz dijaspore, da mora oni sami da rešu svoj problem jedno. Mi ćemo da ih pomognemo, i financijski, i moralno, i da jedna man ta strah, da kaže nemam straha više. Dobro, imamo dobar broj koji se uključio stvarno u Tutinu, omladine, školovani ljudi, biznismena koji je krenuo, kaže, hoćemo jednom da rešimo taj problem. Da nemaju straha više. Ali ovdje je na snazi, to vi na zapadu kažete, mafija. Mafija, pa šta će mafija? Mafija ne mora se boriti protiv cijelog naroda. Oni mogu protiv jedinca, dvojicu, trojicu, 10, 15, a ne more protiv. Evo sad, kad je bilo sa Nicom, je poveo 20-30 ljudi tu. Šta će da radi on kad izađe 1000 ljudi na ulicu? Šta da radi? Ne more ništa. Evo, uvidjeli u osnovu. Šta more? Ne more. Sa silom ne more ništa, gospodin. Mi smo tako naučili gore. Znači, silu upotrebi, to more jednom upotrebi, drugi put, treći put i više ne more. A to su dobro uređene zemlje, dobro organizirane zemlje. To su zakoni uređeni, nema ništa, imaš zakon. Ono što moraš poštovat zakon i zakon tebe poštuje. Završena je misija. A ovde vidim ja te napetnosti, to onaj onu stranku, onaj onu. Pa ja mogu da pijem sa svakim, nema veze li on u SDA ili Rasimovu stranku, ja mogu da pijem s njima kafu, što? Ja imam drugše mišljenje, on drugše, to je za mene normalno. A se poštuje? Poštuje, jeste, ja, pa zašto? A oni, joko, oni to sami pravu sve, da bi samo da bi ostali duže na vlast, gospodin, to je problem. I ova narod to jednom mora da shvati, znači oni samo dalje ih zavađivaju da ostanu na vlast. Jer oni dijelju kolač, svakako gore, zemlju. Jer oni su gore koliko, ja mislim, 96. Tako su počeli, ja 96. Oni su otišli, oni za nas, za ovaj narod, ništa nije, ovaj narod ne vidi to. To mene stvarno nije jasno. Jer to mora da vidi jedno dijete koje je završilo 5. razred. Jer 20 godina biti u institucije i pričati, i sad im pričaju nove stvari i stalno mu nešto obećava. Ovaj naš predsjednik u Tutinu obećavao im je tunel. Ja, gospođo, radim tunelje gore u Nemačkoj, poznajem ta sektor dobro. Znači, firmu imam za to. On im radi, on ne zna šta košta jedan metar tunela. Ne zna. Evo sad ga pitamo, on ne zna. Pa im je obećavao posljen gasovod, pa im je posljen obećavao hipodrom, pa im je sad im je zadnje obećavao Ljeskovu gore, to ste čuli možda, Ljeskova City. U Ljeskova City neće niko, gospodin, dođe ovim putem. Jeste išli vi tu tim
Loša infrastruktura. Pa to, nema voda, nema struje, nema ništa. Mi smo sino imali konferenciju. Kao da nije 21. vijek. Pa kak je to, kod nas je, ne znam, ostali smo negdje. Ne znam, ni kujte, ne mogu da se nađem, ne mogu kuje vijek. Zato treba glasati. Evo, hoće dijaspora glasati. Dijaspora glasa, mi smo gore krenuli, uključili smo se, nije smo se dobro baš organizovali, to moram da priznam, jer tek smo prvi put, znači, mora da uvežemo ljude, ali jedan dobar deo, znači, glasati. Jer bez glasova nema ništa, pa nema budućnosti. Pa imam ja, da smo imali sino jednu sastanak, sad da ne kažujem na koje mesto u Tutinu, jer odmah ću ti sigurno ni za njima, i ljudi kukaju, pitaju našega, što je naš kandidat za gore za poslanika, kaže šta je sa vodom. Zajka Ređepovića, to je naš omladinac koji će da bide ko Bog da gore poslanik, i pitaju ga šta je za vodu. Ja, kako prijatelji, stante malo, on je tek, znači, on jes odbornik u gradu Tutinu, kaže, ali što se ne buni, rekao, pa gdje da se buni, mi nema javni servis, on se buni, oni zatvoru sednicu, televiziju mu ne daju, i ko nešto kaže, oni mu i seču to, vi to znate kako ide, ja se s tim ne razumijem, oni mu i seču to i ništa, i poslije kad im je on sve objasnio da on traži stalno i da se donosi, znači on je odbornik od BDZ tamo u opštini, da oni donesu normalno budžet da se uradi voda, svake godine. Ali ta novac završi na drugo mjesto negde. Putevi, oni nijesu u stanju, evo, mi imamo 33 km Pazar Tutin. Oni nijesu u stanju da napravu taj put. To da su puštili jednom privatniku, normalno od nas, ozgor, da kaže, za 20 godina po kilometar i po, gospodje, samo da radi kilometar i po puta, mi bi im to uradili do sada. Da ništa, niko ne da, jednu cent. Ali da hoće da radu ljudski. Znači, dijaspora bi to odradila. Svaki dijaspora koji dođe u Tutinu nema, makar svaki drugi je gumu probušio. To su rupe, otideš od Ribarića, dođeš isto, otideš odavut. Svaki nema, jer sad auta nije su karanije, malo ima niske felme, svaki je nema i svaki psuje, kaže šta, kak je njima, kaže, svaki put, kaže, makar 300 eura me koštaju. Znači, oni nas koštaju isto. Kad dođemo. Znači, neće da uradi put, neće ni vodu, neće struju, ali i prije sam vam rekao, ne mogu stvarno da razumijem naš narod. Ova vlast uopšte ne radi za svoj narod, već za svoje interese. Samo za sebe, gospodje. Tu se nema, ja o Pazaru mnogo ne mogu pričati stvarno, pošto ne poznajem situaciju. Ali evo, poznajete situaciju u Tutinu. A Tutin, tako da vam kažem, da je to jedna katastrofa. Narod je nezadovoljan. Gladnog naroda ima. To je najviše problem. Mi imamo gore ove kuhinje, to znate sigurno, Tutinu ima kuhinje, to naš organizuju odavde. I za te kuhinje naš predsjednik nikad nije našao svodno da otide da obiđe te kuhinje, zato što se odavno organizovalo. A to je njegov narod. I eto, to upravo govori kako je zaista situacija. Kako je ta situacija? I kakvi su interesi u pitanju? Interes su samo, znači, gore interes, taka je vlast, to se u, kako kažem vam, da se uklopilo jedno drugo, znači, radi, prijem sam vam rekao, iz kuće radi po petoro, iz one kuće druge ništa. A ne bi trebalo da ima ovdje, slažete li se, ne bi trebalo da ima gladnih, jer ovo je bogato područje. Normalno ne bi. Ovdje bi svaki grad mogao da hrani i onaj drugi i svoj grad. Mi smo, da vam kažem, gospodje, prije sam vam rekao, mi smo najvredniji narod normalno, evo gore u Evropu što je otišao, znači, da radi, mi smo najvredniji narod, jer mi smo otišli odavde što nismo imali. Svi. Znači, niko nije otišao bogat. A ste uspjeli? Pa smo uspjeli, ja sam otišao sa 100 maraka iz ovoga grada, iz Tutina. Ali sam uspeo samo poštenim radom, možda uspeš, nepoštenim ne moš. Znači, nema šanse. Jer samo ako si pošten, ako te radiš pošteno, možda držiš firmu gore. A šta ako počneš te nepošteno, 2-3 godine ima puno, dešavalo se tako, ja radi nepoštene stvari i gotovo je. Tako, ali djedima sad u 21. vijek normalno gladni, ali nažalost mi to imamo. A ne bi trebalo da ima? Ali kako to na 21. vijek, kako da imamo? Jer ovo je područje bogato i vodom. Sa svijem je bogato. Ima čime da se pohvali. Ima, normalno i poljoprivreda nije bila jaka i sve smo mogli da su oni organizovali, gospodje, kad su dobili vlast. Mi smo imali nade, Adanel. Mi smo imali nade kad je dobio prvi put SDA u Tutinu. Mi smo imali nade, mada sam ja bio tamo malo blizak, mi smo imali nade da se uradi industrička zona. Znači, industrijska zona i ponudi se meni, drug, ne mora sve meni, ima drugi, imamo, mi smo jaka dijaspora, svi bi uložili, ona zaposli 20, ona 30, ona, ali neće niko da uloži ako mu je nesigurno. Znači, nema sigurnost, to je najviši problem. Jer ti nemaš sigurnost, ti danas napraviš jednu zgradu ili napraviš, recimo, jednu fabriku i on sutra dođe i počne da ti, samo ako nije si u njegovu stranku, pravi ti problem.
a oni imaju opštinsku vlast, gore su se i oni, da kažem, uklopili sa Beogradom, oni ih i podržavaju i neće niko ni doloži, a inače da oni pustu naš narod, da mi dobijemo vlast, znači BDZ Sandžaka, da dobije vlast tu, pa da pusti našoj dijaspori, ali mora prvo da se uradi put, ovde što mora prvo put, znači vodi struje. Bez toga neće niko, gospodin. Neće niko da uloži. Ma neće, pa ko će... Komplicirana administracija, pa, administracija ne reket. Pita. Ja još jednu imam situaciju da kažem, to je žalosno malo, ali oni su prije dvije, tri godine. Dali su, imam rođaku jednu, ona je s Kosova izbjeglica bila. I dali su joj jedan plac od tri ara. To je na kraj grada, znači gdje stvarno skroz kraj tamo, i to je opština Noć do dijela, ona je srčani bolesnik i ima troje dece, izbjeglica inače s Kosova, a naša odavde iz Tutina, tu je rođena, tu je familija, ali ti znaš, mi smo bivša Jugoslavija, neko išao tamo, neko tamo, i ona se dolje udala i ona došla da joj pomognemo mi kao familija da pravi kuću. Rekao, nema problema, hoćemo, pomoć ćemo ti, pitam, imaš li šta novce, kaže, imam 20 evra. Hoće da pravi kuću pod kiriju. Ona je njima normalno na teret, po nešto joj dodijelju, a ovamo jede u naše kuhinje svakako. I ja joj kažem, ok, ja ću da ti radim kuću. Ne treba ništa. Jer ona mi je normalno rođaka. I kad sam ja počeo da radim, tu je svaki dan dolazi inspekcija. Svaki dan tražu dozvolu. Ja onoga inspektora rekao da vamo, jer ima neko još tu dozvolu od ovo naselje, to je znači kraj Tutina gore, ka Veljem polju, kad se ide, vi niste upoznati sigurno s tijem dobro, kaže, nema niko. Znači, cijela mahala nema, to je naselje van grada, kaže, nema niko. Rekao, molim te, nemoj da smetaš, to ću ja da radim. I ja nastavim dalje da radim, i on se malo premirio, bio normalno, i sad jedno 10 dana, je računao se, ja vratio za Nemačku. I ja dođem tu po gradu, kad odjedno man telefonova, plače, kaže, evo, opet došlo da mi stopira. Ja kažem, rekao, zadržite ga malo, sad ću ja doći. Stignem ja gore, on tamo da hne, ja stignem, rekao, šta, o čemu se radi? Kaže, pa znaš, izgubim posao zbog tebe. Rekao, dobro, hajde, izgubiš posao zbog mene, radi se na sve strane, u centru grada se radi, sad ne bih volio da imenujem ljude, jer to me, nije moj posao, u sred grada se radi bez dozvole, a ovo je... Rekao, u čemu je sad problem? U čemu je problem i ja vidim da ne mogu sa tijem radnikom ništa da učinim i onda ja otidem kod predsjednik opštine, bio Bajro Gjegić, sad je Šemko, ali to je ista ekipa. I otidem kod njega, mi se znamo dobro i sa njegovim rahmeti oca znam se znao, pošto oni su blizu sela našeg bili i pitam, ku je problem? Kaže, dozvola. Rekao, dobro, i ono rešenje ponio, rekao, jeste li joj vi ovo dali? Kaže, jesu. Rekao, ako ste joj dali ovo, treba se dati dozvolu. I postavim njemu pitanje, rekao, je li ima, objasni mi ti mene, je li ima još neko gore da ima dozvolu? Kaže, nema, moram od nekog da počnem. Eto, više od koliko sam našli da počnem. I ja sam tu splodirao bio, stvarno sam hteo da, i rekao sam mu, slušao, ovo će se raditi. A ti, ko si ta, dođe da je srušiš. I radio sam i rekao sam, možda ću, rekao, ako treba iz Beograda dovesti novinari. Hteo sam da uporam toliko da budem, znači iz Beograda dovede, ne veze šta košta, koliko košta, samo da odjavljaju, neće da javu ništa, to je nama problem. Javni servis ne, znači, naš se Bošnjake u Tutinu uništava, bez javnog servisa, oni samo šta njima odgovara, puste šta ne odgovara, nema ništa. Ta medijska blokada. Je li vas boli ta podijeljenost Bošnjaka? Kako mene boli, gospođo? Je li vas boli ta prodanost Bošnjaka? Kako mene boli, mi treba smo normalno da smo, to jest naša država, Srbija, naša država, ja ne bežim od toga, ja sam tu rođen u Srbiji, znači živim, i tu sam rođen i ko Bog da tu ću, ja mislim i dumrem ako dođe vreme nekad. Ali kako me neće boljeti kad normalno Bošnjak sa Bošnjakom, mi treba smo jedinstveni, normalno, da zajedno radimo, da pomažemo jedan drugoga, kako neće, sve nas Bošnjake gore boli, to se razočarao naši dijaspora, znači, totalno je u rasulu bilo jedno vreme, sad se opet malo skupilo to, jer moraš ljudima da objašnjavaš, to islamska zajednica, normalno ova što se ocepila, mi znamo ko je ocepio to, gospodin, narod zna sad više, to je više javna tajna, mi znamo da je čovek uzeo, to bi isto bilo kad moju firmu, sad kad bi došao jedan moj poslovođa, kaže, od danas je ova firma moja. A isto je on tako, pa to ne more na silu ništa.
Organizujete li se po tom pitanju da nešto uradite? Organizujemo, radimo i mi smo jednom razmišljali da napravimo jedan veliki skup i da potpise napravimo i da šaljimo u vladu. Ali sačekali smo sad prvo ako Bog da ima što će da vide. Još ako dobijemo nešto na izbore, te naši poslanici vide gore, onda moramo bolje to da odradimo. Da se protivimo tome, jer mi znamo svi kad je bilo, i naši Bošnjaci svi znaju, kad je isto za crkvu isto hteli da se odvoju od masonoga, uhapsili. A ovo Gajokno financira, naša tutinska opština, ja imam, mogu i vam dati poslije iz ruka, znači 1.200.000 dinara prošle godine je za ovu islamsku zajednicu u Tutinu uplaćeno iz opštinskog budžeta, 400.000 dinara za crkvu, ja to nemam problema nikakav, to i oni treba da dobiju svoj kolač, svak svoj, ali za ovu drugu ništa. Što opet? Još jedan dokaz. Još jedan dokaz da oni samo znači idu tamo, ili dobiju naređenje od ozgor, te mora to da radu, ili sad ja ponekad ne mogu sam sebe da stavim u glavu šta oni razmišljaju, znači kad on mene dijeli, on mene i njega dijeli normalno, isto. Znači mi se znamo Tutinu, to je mala, svi se znamo između sebe. I sad to on dijeli, znači ova može, ova ne može. A svoj narod? A svoj narod. Svi isti? Jeste. Naše učitelje videla si svugde isto i svija škola su povukli nazad, ubacili nihne, nešto im pričaju, obećavaju, ali to neće moj dugo da treba, jer Srbija hoće ka Evropi. A u Evropu ne može tako, jer gore ne daju da ti radiš šta hoće, ne more dvije islamske zajednice. Ljudska prava, to ti odmah pita, to ti mu je na prvo mesto. To su još neki pokušaj. E, to je pokušaj ovi zadnji, ali ja mislim sad posle novi izbora da će se promijeniti, jer vidim da gore i ova Ljajić pokušava nešto s Vučićom, gore u Senicu sam baš vidio lijepu njegove slike, njegove plakate, to je sve u redu, ali to je samo još jedna varka za nas, bošnjački narod. Vučić, to u redu, on kriminal, korupcija. Ali hajde ga pitamo šta je učinio do sad u Sandžak za kriminal i korupciju. Ja nijesam vidio. Jedino su slali inspekciju ko podržava BDZ. Eto, to sam čuo. A nikoga nijesu ovde do sad ni korupciju, ni kriminal. U našem Tutinu, a nijesam čuo ni u Pazaru. Ali sreća je da Bošnjaci imaju dobre ljude, pametne ljude, mudre ljude, svoju dijasporu koja je stvarno spremna da učini i to je pokazala. I evo to što govorite da ćete se organizirati. Inače, uvijek sve što obećate, vi to i ostvarite. Mi moramo, ko Bog da, mi nemamo druge šanse. Mi nemamo kud. Mi moramo. Znači, hteli ne hteli, mi moramo. Mi nemamo kud. Znači, dođeš tu u familiju, znači ona vuče na jednu stranu, ona vuče na treću, jer mi moramo jednom, i ovde smo apelovali na naše Bošnjake, na sve Bošnjake, da se ujedinu i da naš cilj treba da se zna. Mi smo najvažniji cilj. Nek ima više partija, nisam protiv toga, i gore ima partija, ali cilj je važan. A kad imamo isti cilj. A cilj je? Cilj se naš zna šta je, znači da ni daju kulturnu autonomiju, da imamo prava kao svi drugi. Mi moramo da imamo prava kao svi drugi. Ja ne mogu se osjećati građani drugog reda. I to se nikad neću ni osjećati. Ni ovde, ni u Bosni. Ja gdje sam dvoj, ja sam držao. Ja sam išao u Tursku i ona me policajac zaustavio u Tursku. Ja izvini, sad pređem malo iz teme. Zaustavlja me, ja turski govorim inače dobro. Kaže da ti sve u redu, nešto bio sam pogrešio, imao saobraćaj, brže je vozio. Kaže, ja, no problem je, ti si državljanin druge zemlje, kako sad, jer on ne mora da naplati, novi zakon je kod njih, no isto moraš da uplatiš pa se vratiš, ja njemu turski kažem, slušaj, nemoj da me vređaš. Ja nisam rekao, ovo je isto moja država, ka tvoja, on me gleda, isto moja ka tvoja. Rekao, i naši dedovi se na Čanakalje borili. Kaže, ok, poslijem, hajde na čaj. Kaže, evo novac, ja da platim. Rekao, ne, ja da platim, evo ti novac, ili platim, nemoj me učit, samo da idem. Da. To je, mi smo stvarno Bošnjaci čudo. I da je ova vlast bila kako treba, pa da nas gore organizuje, mi bi u Sandžak, nama ne treba nikakav strani investitor. Pa ne treba. Pa ne treba, mi da se organizujemo, nama strani investitor ne treba. Sigurno ne treba. Znači, svi nas koliko ima, da ulaži svaki, najmanje, po milionera da uloži. Ovi vodeći ljudi što to imamo, firme gore, po milionera. Mi moramo Sandžak da preporodimo. Čak su neki iz dijaspore, nedavno smo razgovarali s jednim od njih, Sandžaklja isto, dobri, pošteni Sandžaklja koji radi. Razgovarali smo s njim, zove se Ferhan Sejdić, bio nam je gost. Sve dobro, ja, mi smo zajedno gore. I on je govorio isto kao i vi. Ali kaže, u jednom trenutku čak sam nekad razmišljao da sve ovo povučem što sam uložio i da odem.
zbog onog što mu je ova vlast radila. Zbog toga što ga je ova vlast sputavala, što je sve učinila. Ne smijemo mi da se predamo. Ali kaže, neće se predati, je li to vaša poruka? I to je moje isto, svijem da mi, niko ne smije se nikad iz naše dijaspore se povuče i moramo dalje da navalimo što više. Koliko god oni da vršu pritisak, mi moramo jači. I mi smo jači. Sve što oni više napadaju, gore više pristalica imamo, naš jabošnjak. E pa to je i on rekao. Yes. E baš zbog toga, yes. Taj neki inat u čovjeku prorade. Inata, jes, proradi, tačno, sve što više oni blatu nas, blatu našu BDZ, ja se nikad ne bi uključio normalno, ja političkom se ne bavim, normalno, imam moj posao, znači, dobro, hvala Bogu, postojem u poslu, i, ali sam, kad su razbili islamsku zajednicu, to je u mene, jel, došli smo do zida, mi smo do zida došli. Jeste, to je potuklo. Pa. Ali opet su se Bošnjaci izdigli. Izdigli, pa jesmo ko Bog, da sad smo opet krenuli, organizujemo se, radimo i ja mislim, ako te uspemo da samo dobijemo gore, da dade Bog, da dobijemo mi par naših poslanika koji će nas da zastupe, interes nas Bošnjaka. Znači, a ja mislim da i Srbiji to interes isto, da mi ovde krenemo malo, jer nema toga ništa da oni nas držu. Znači, ovako. Jer će morati Srbija i ona ima uvjet Evropske unije. Pa baš a Srbije je cilj, yes. Evropska unija. Pa bez Evropske unije ne mora više niko da živi, gospodje. To je, jer ove zemlje okolo, mi smo siromašnje zemlje, mi nema što da pričamo. Jel, šta, bivša Jugoslavija, to se raspalo, mi šta ima, nema ništa. A u prošlosti se više ne može živjeti. Ma to je završeno, jeste, to je završeno za, normalno. I svi mora da, znači, da živimo opet zajedno, to nema, moramo živjeti. Ali oni mora da pustu jednom da se i mi razvijamo. Nema ništa. Jer svako, ja zna, koliko znam ja što je pobeglo, kaže ne smijem da uloži. Nesigurno mu. I neće niko da uloži. Jer čim vidi da mu je nesigurno, on kaže pa ja šta ću ovde? I beži odavde, odmah kaže ne, beži odavde. Jer... Da, ali do promjene vlasti, tako će ljudi razmišljati, nego je sreće, pa ima ljudi poput vas koji zaista idu srcem. Pa moramo, mi moramo srcem. Za svoj narod. Mi moramo srcem, ako ne idemo srcem, ništa mi moramo da učinimo. Mi moramo srcem, znači, jer naša dijaspora, znači, on hoće da dođe ljeti kući tu, da je slobodan, da vidi da se ljudi druže, da se, ali kad vidi ona podeljenost, to svakoga srce boli, začara se, ja dosta se razočaran, dolazim se da ne idem, rekao mi, mora da idemo. Jer ona vuče tamo, ona drugi vuče tamo, i ja ne mogu da razumijem ovu vlast bivšu što je bila, stvarno ne mogu da ih razumijem, oni da su s nama, oni nisu nas iskoristili, gospod, evo to ću vam da kažem. Oni da su s nama surađevali kako treba, znači na korektan način, Pazar i Tutin i Senica bi bili drugši skroz. Skroz drugši. To bi bilo industrijski jače, putevi bi su radili, sve bi su radili, ali nažalost tako je, oni idu samo za sebe, vi sami možda vidite i ne vidite, on ustane tu i blata po svom naredu, znači ja sam baš pratio jednom onog, mislim da je bio Meho Merović, to je stvarno za nas da te srce zaboli, znači ne pominje svoj narod nigde, no pominje, ja nemam protiv ništa Šumadinaca, to je isto naš narod, naše komšije, zašto? Ali mora jednom da ustane pa da kaže za nas narod nešto. Znači mi ne postojimo. Ali evo onda prilike 16. marta, evo sad yes. Kad slušamo vas, ipak ovi ljudi trebaju malo da se trgnu. Mora. Razloga za strah ipak ne bi trebalo da bude u tolikoj mjeri, pogotovo što znaju da imaju dobru pozadinu. Pozadinu imaju sigurno, mi ih uveravamo da nećemo dozvoliti niko. Evo juče mi smo ovaj incident što je bio gore u Senici, mi smo odmah otišli da podržimo, ja sam otišao prvi sa našim predsjednikom gospodinom Jahijom, pošto sam ja i potpredsjednik, ja idem, jer zašto da imam strah, šta mi ko može, ja nisam nikog gubio, nisam ništa pljačko, ja sam im tako ispričao i gore, rekao, i mora da se ujedinite i da takve stvari kad se desu, kad predsjednik opštine normalno to uradi ili neki funkcioner, to treba cijel grad da skoči na noge, nema veze iz koje stranke, jer to je naš omladinac, znači ja isto ne podržavam da iz naše stranke otide neko da napada drugog omladinca iz Bošnjaka isto, ni Srbina, to ne daj Bože, nikoga, zašto? Svako ima pravo da misli svojom glavom i da zna šta će. I ne bi bilo dobro kad bismo svi razmišljali isto. Pa ne moramo razmišljati. Ali moramo tolerirati jedni druge. Pa mi moramo zajedno živjeti. Ja živim gore i sa Švabama, i sa Italijanima, i sa Rusima, i sa, ja nikad nemam problema s nikim. Mi smo ljudi svi. Zašto? On svoju kulturu, ja moju. Tako, ja se poštuje. Me poštuje, nema mene, poštuje zakon, ja poštujem zakon. Tako. I završeno mi, nema ništa rasprave. Znači, gore što te sljeduje, dobit ćeš. Što te ne sljeduje, nemoj pokušavati. I završena emisija.
Razmišljate li, evo, kad dođu godine, razmišljate li se vratiti ovdje? Ko Bog da. Starost ovdje da živi. Ko Bog da. Ko Bog da i to. Baš sa suprugom tako razgovaramo, imamo sad troje unučadi, bit će još ko Bog da. Kad se sino ženi, penzija kad bide, ko Bog da Tutin. Ali neđe periferiju malo ovako da, sa strane. Jeste, tako je. Ko Bog malo da, ja mira, sam, zaslužili jeste, ste ja ga nakon toliko tu, godina. Jeste, tu sam rođen. Poslije malo prošetamo, dobro mi sad šetamo, dobro ti idemo malo do Turske, malo Bosnu obiđamo, isto stalno kad god dolazimo. Ali misle su vam izgleda ipak u Sandžaku. Pa dobro, tu sam, naš gospođ, gdje si rođena, to te vuče, vi ste sad, još kasnije ćete vidjeti. Tako je, tako je. Ja. Bilo mi je drago razgovarati s vama, gospodine Balkan. Hvala puno. Mnogo toga smo čuli. Hvala. I ova poruka koju ste zaista uputili svim svojim sunarodnjacima i onima, više ime nije bitno. Nema bitno ime je da smo bitno, svi ljudi, bitno je da je ovo jedan teren koji je naš. Koji je zajednički naš, i na kojem treba živjeti i omogućiti budućnost. Budućnost i da se svi borimo normalno i sad 16. zaokružuju, svi znaju koji broj treba, četvorku. Jer I to je straha, budućnost. I bez straha. Bez straha, nema jer treba. Imaju... Kogo ima straha u Tutinu, ja počujem nek dođe mene i kaže da mu je neko nešto prebacio, ja ću ga štitim. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Vama poštovani gledatelji, hvala što ste bili u Sandžak televiziju, emisiju Dobri Bošnjani. Naš gost bio je gospodin Ljutvo Balkan. Ugodno večer.